Skog prstena. Gledam ovo tvoje, znaš. Da, ali ne, bunda nerc. Od nerca je tu. Šta? Dijamantski prst? A, nemam. A bundu? A. Nemam. A dijamant? Sa nama je Tina Ivanović. Pa gde ste lepotice? Pa gde si ti nama? Ne znam ja ko je lepotica. Konačno dođeš kod nas. Mnogo mi je drago. Konačno da, ja se izvinjavam. Primit ćemo teškog srta. Par godinama. Od pre par godina pa godinama. Mislim da sam tako putovala negde i nisam bila u mogućnosti da dođem. Ali ti znaš da ja tebe obožavam. Znamo se toliko godina. Neću ti zameriti isto. Tako da nemoj mi zameriti. Nikada, tebi nikada. Ti si jedna od onih koja je mnogi srušila predrasude. Svi su očekivali, ajde, vratit ćemo se upravo na pesmu koju smo čuli. Nije ni slučaj da smo Jelena i ja odlučili da počnemo ovom pesmom i naš razgovor. 2006. godine objavljuje se pesma 2005. Bunda od nerca. I da li se sećaš kakvi su bili tada komentari ljudi? Da. Bolje da ne pričam. Pa bilo je i dobrih komentara, bilo je i onih baš zluradih i nedobro namernih. Šta su govorili za tu pesmu? Pa da je za sponzoruše, da sam ja sponzoruša. Tako je, tebe su... Da, da, okarakterisali su me kao sponzorušu. Međutim, ko me poznaje zna ko sam i šta sam. Apsolutno. I zato sam i rekla da sve predrasude kogod te upoznao upravo zbog tih i pesama, neverovatno koliko možemo da imamo predrasuda nekim ljudima, neki javni posao. Sve pesme koje sam snimila nemaju veze sa mojim životom, stvarnim. Da. Možda poneka, ajde da se pronađem u njoj. Ali ja pevam za narod, za publiku, tako da... Biram pesme za svakoga po nešto se nađe. Tako je, tako je. To ti je posao, kako bih ti rekla. Tako je. Kad bih ja snimala ono što ja volim, to ne bi prošlo nikada. Šta ti voliš? Samo balade i tako neke srceparajuće pesme. Šta slušaš, tu pita Jelena? Šta slušaš ovih dana? Koja je to muzika koju ti voliš? Ja volim da slušam stare pesme. Šabana... Od Silvane do Nirvane, od tih starih pesama. Šaban, Vida Pavlović, šta sam, volim da slušam Mikija Gajića. Tako te neke pesme. I Eros Ramazzotti, Oliver Dragojević, tako. Da. Jer si bila na koncertu možda? S obzirom na to da si rekao... Nisam, nažalost, nisam bila u mogućnosti. Jel odlaziš na koncert? Ne. Zadnji koncert na koji sam bila je koncert Lepe Brene u Areni. O, pa to je bilo... Pre 4-5 godina. Da. Aha, taj. Jel taj? Znaš, ne mogu više da izdružim. Ne možeš više ni ti da se setiš. Međutim, kada govorimo o pesmi Bunda od nerca, jesi li očekivala da će postati takav hit? Zato što je to apsolutno bio odmah hit. Meni se čini kako si se pojavila na grandovoj sceni, da je sutradan već bila pesma koju su svi slušali. Pa ja sam išla na Sve ili ništa. Tako da sam pre tog albuma imala, pričala sam već, dva albuma izdata isto. Da. Sa lepim pesmama, ali ništa nije prošlo. Mogu slobodno da kažem, dok se nisam sa Perom Stokanović konsultovala. I rekli smo, snimamo Bundu od nerca, pa kut puklo da puklo. Sve ili ništa. Kako ti je zvučala kada si je čula, s obzirom na to da su ti prethodna dva albuma bila potpuno drugačije? Kako je tebi zvučala? Bilo mi je čudno. I sve te reči, šarmantan, galantan, pokloni mi Bundu od nerca. I na nagovor Pere Stokanovića i Srki Boja, tad odlučili smo se da idemo na Sve ili ništa. Ti si tad bila u braku? Jesam. Da. Šta je rekao tvoj muž? Pa, zajedno odlučujemo sve. Pa znam, zato i pitam. On je sve vreme uz tebe. Jeste. Kao jeste. U stvari sad nije. Ali inače je vreme. U zadnje vreme sa mnom ide moj stilista Uroš Čevrljaković. On mi pravi društvo, pošto Zvezdan ima previše obaveza, tako da
Eto, našla sam zamenu. Bravo, bravo, adekvatna. Uroš je pričao o tebi tokom njegovog gostovanja u našoj emisiji, ali nešto ćemo kasnije o svemu tome. Kada pogledamo muzičku scenu, ja se uporno vraćam na ovu pesmu, zato što nekako mnogi su se čudili šta to Tina Ivanović peva, možda je bilo i onih komentara, kao što si sama rekla, o sponzoruša jedna i tako dalje. I onda dešava se nešto potpuno neverovatno da ova pesma je onako poprilično blaga u odnosu na sve ono danas što se snima. Kako komentarišeš današnju muzičku scenu? Pa, blago rečeno, užas. Ono što se servira deci danas, to je strašno. O čemu se peva u tekstovima, samo poslušaj, ja pola i ne razumem od toga, u stvari. Da. Treba mi onaj titl. Ali ne daju dobru poruku deci. I nažalost, mnogo deca sluša tu muziku. I gledaju raznorazne neke spotove na televiziji gde se vrši nasilje. Gde su mitraljezi, pištolji, bombe, ludilo. Ja se ne slažem s tim. Ne dopada ti se? Ne. Sada će neko prokomentarisati, ja već osjećam taj puls naroda, a sigurno i ti. Kako ona može da priča o poruci, a snimila je ovu i ovu pesmu? Znaš, to je samo jedna pesma. Volela bih upravo zbog toga, zato što znam kakav će komentar biti, ali ovo je potpuno drugačije. Naravno. Nikog ovde se, mislim, ne vređa, kako da kažem. Šta ima tu loše? Pokaži mi da si šarmantan, pokaži se da si galantan. Potrudi se pa me zavedi s boginjom uporedi. Šta je tu loše? I šta je loše? Ako imaš petlju, ako imaš herca, pokloni mi bundu dneca. Šta je tu loše? Ako suprug ili dečko kupi devojci bundu, ne vidim ništa loše u tom. Ili da je veri. Dijamantski prst. Tako je. Tako je. I bunda, i nerc. Mislim, ne mora bunda. Dovoljen je prst. Jest. I pažnja, prvenstveno, da. Jel tebe Zvezda ne verio? Nisi dugo pričala o vašim početcima. Pre, u intervjuima, možda i da. Mi smo se tako nekako brzinski verili, venčali. Za koliko dana? Za koliko dana? Pa nije. A? Zabavljali smo se par godina. A pa dobro. Zabavljali smo se par godina. Izvini, Tina, ovo je jako bitno, zvoni i sad. Izvini, javi se, molim te. Ja, a gledalci koji nisu prošle emisiju pratili, znaju da je ovo hit kod mene, što imam ovaj pametni sat koji ja ne znam sad da ugasim, Sanja. Izvini, poštovani gledalci, ja ne znam da vas smanjim ton. Ja ne mogu da ti pomognem, iskreno ti kažem, ali ovo si mi pokazala. To. A dobro, Tina, zabavljali, eto, dešava se, uživo program, šta da se radi. Ali vas dve ste i mnogo zanimljive, mogu da reći. Ona je zanimljivija, priznajem, ali dobro, da. Oprosti. Dobro, ti si vodila informativu. Jeste, malo imam toga, ali ne dam se još uvek, znaš, iako sam ovde 9 godina. Evo, Jelena te pitala kako ste se upoznali, kako je to, kako ste krenuli zajednički život i da nisi dugo godina zapravo ni pričala o tome. Pa hajde nam ispričaj, zašto da ne? Toliko godina i funkcionišete, Bogu hvala na tome, vrlo ste skladan par, znam odlično da dolazio sa tobom i na gostovanja, podrška mnogo, mnogo znači u bilo kom poslu. Tako je, pravi vetar u leđa. I pravi onaj muškarac, nekako zaštitnički, se uvek odnosio prema tebi i bila si nekako stvarno boginja. Pa mogu da kažem da imam tu privilegiju da imam pravog zaštitnika pored sebe. Nešto se kaže fizički je ovo, nego da mi daje podršku. Da budeš dama nekako. Da, tako je. Uglavnom on sve završava. Tako da je meni olakšao neke stvari i život. I mi se onda pitamo kako Tina izgleda, nisam je dugo videla, i kažem kao devojčica, znači recept jeste da partner je taj koji je zadužen za tvoj izgled. Tako je, a i žena treba da bude pametna malo. Šta znači, ne u današnje, nego šta znači kad žena treba da bude pametna, mudra? Koji su to tačno savete, rečenice? U kom momentu treba da budemo mudra.
generalno, kad ti kažeš žena treba da bude pametna? Pa, na primjer, kad su dvoje ljudi u braku, kad dođe do neke čarkice, moraš nekada povučeš ručnu, da se napraviš mudra ili da prećutiš nešto dok se to ne slegne, a onda posle vratiš. Čovjek, onda posle znaš to prođe, a posle vratiš. Jesi vežbala to, ali bukvalno, zato što postoje osobe, ne mora nužno bude žena, možda i muškarac, koji stvarno ne može da izdrži do jutra, a da ne kaže i da se ne nastavlja, što bi onako roditeljski se reklo. Ti si jedna od onih koja se povlači i jutro je pametnije. Tako, ja znam da ćutim i po 2-3 dana, da ne progovorim. Stvarno? Da. Šta radi on u tim situacijama? Ništa. I on se pravi lud. Sve funkcionišemo fino, ali ne pričamo. I ko onda popusti? Ja skuvam kafu ili on skuva kafu. Ja spremim ručak. Sve normalno. Ali ne pričate? A ne pričam. I prođe par dana i ko prvi popusti? Pa, kako kad. Dobro, kako kad, da. Ja mislim da u svakoj vezi i u braku ima tako nekih čarkica. Pa normalno, pa jeste, to potpuno je prirodno. Mislim, ja sam se skuvala. Lepo te je to Uroš obukao, moram da ti kažem. Pa moram da kažem da Uroš i ja sarađujemo već godinu dana i veoma uspešno. I on je jedan veoma talentovan dečko pred kojim je tek sledi lepa budućnost. Slikali smo se skoro za jednu njegovu ideliziju. Da, uskoro pripremamo nešto novo, tako da idemo dalje. Ali mnogo ti, mislim, sada, ajde, dobro, sad ti je udobno u tome, ali imala si one neke... Kostime, da. Za fotografisanje. Kostime i za nastup, neke izolacije, ja ću to reći. Da, izolacija. Kostim izolacija je bila za koncert u Crvenki na trgu. Zatim sam imala onaj zlatni sa onim perjem na festivalu Dragi Bravo na Kalemegdanu. E, jeste, to je to bilo. Da, to je bilo baš upečatljivo. Opet si, pričale smo o tome pre nekoliko godina da si doživjela jedan vid bunta u sebi, pa si odlučila da oblačiš farmerke i da više ne pokazuješ se, kako to da kažem, prosto kao što si možda sad obučena, nego baš si onako bila buntovnik u tom smislu. E, sad namerno neću da budem u kratkoj suknji. Koliko dugo te to drži? Pa, možda nekih godinu dana, tako. Ali dosadilo mi je da stalno obuci se, sestro, obuci se, dok lećeš jedan isti fazon mini suknje, dekolte i ovo, ono. I to je uticalo da ti kažeš ok sada? Da, menjam fazon. Oblačim farmerke. Onda sam se oblačila. E, sad ću namjerno da se svlačim. Da se svlačim. I to je potpuno okej. Možem se. I to je potpuno okej. Jesi ti svesna svoje lepote i izgleda? Pa, kao i svaka žena, kako koji dan. Neki dan sam lepa, sebi neki dan sam užas. Kako me raspoloženje služi. Koliko ti je pomogla lepota i fizički izgled u poslu kojim se baviš? Pa moram priznati da dosta toga utiče. Pored dobre pesme trebalo bi pevačice da izgleda lepo, privlačno. Tako da je pomoglo? Tako, pa pomoglo. Očigledno. Moram reći. Očigledno. Pa što sam se ja na početku sreće se oblačila. Oblačila. Kao Uroš da te oblačio. Znaš, ono po dužini suknje. Da, da, da. On to voli. Očigledno. Dokle god mogu da nosim mini suknje. Ženu, izgledaš fantastično. Šta je sa, vidi ovako, kad je Tina ušla? Jeste. Ja sam rekla, kakvu nogu ima žena. Jeste, živi. Šta mi kaže, šta je sa nogom ove žene? Pa sam te onda pitala, jel koristiš nešto za ušavljenje? Ne, ništa. Kako se neguješ? A drugo pitanje, kako izgleda tvoj dan kad ne radiš? Moj dan kad ne radim, volim da provedem, verujem li, ne u pidžami. Verujemo ti. Pa da, mislim da sve žene to rade. Ja ne radim, ja moram... Ili estradom kad se ja zbrzam, to je katastrofa. Blokada. Blokada. Dešava se. Tako da voliš u pidžamici da piješ kaficu sa svojom kucom? Sa mojom kucom. Luci. Luci. Da, sljedeći put ću joj povesti. Molim te, molim te. Inače, dan kao i svaki dan gledam svoje omiljene serije, slušam muziku. Jel tražiš neku novu pesmu?
Da, preslušavam neke nove pesme, ali stvarno mi se ne žuri da izdajem nešto što... Da li si razmišljala o nekoj baladi? Jesam. I dok li si stigla u tom razmišljenju? Pa negde sam na pola puta. Zašto da ne? Mislim da bi to potpuno bilo nešto što mnogi ni ne očekuju zapravo. Pa čula sam jednu prelepu baladu, ali o tom potom. Dobro. Ali uskoro neka bude neka nova pesma. Uskoro će i godinu dana od objavljivanja poslednje tvoje pesme. 11 meseci. Da, ja kažem godinu dana, kaže 11 meseci. Ja kažem dobro. Ja uvek idem onako lagano. Dok se ne sklope sve kockice, onda ne izbacujem ništa novo. Dobro. Gde možemo da te čujemo? Zato imam dosta pesama koje se slušaju i dan danas i traže, tako da... Jel nastupaš, jel radiš? Da, svaki vikend imam do pola leta zauzetog već. Pa dobro, ti ni ne stižeš onda ni da odmoriš grlo da odeš u studio, što se kaže. Tako, uspjela sam malo da odem na odmor. Gde si bila? Vidim da je boja prisutna. Da, boja je prisutna u Egiptu. I prelepo je, jao. Jel si bila sa mužem? Sa mužem, da. A s kim drugim? Da. Pa ja volim ove duge brakove. Šta me sad gledaš? Volim da pitam uvek goste na tu temu. Da ti proveriš dobro s kim je ona bila. Da, ja proverim da li se može izgledati ovako u tim godinama i da li postoje brakovi koji traju 30 godina. I ja kad čujem te dve stvari... Skoro, 20 nešto, da. 20 i nešto godina. 25. Je li proletelo? Proletelo je, stvarno. Pa inače, vreme leti. Šta ti fali? Treba ljudi proživjeti ovaj život. Putovati, obilaziti Srbiju, svet. Pa jeste. Gde god, kako god ko može, treba živjeti. Bravo. Fali li ti šta u životu? A da bi mogla javno da nam kažeš? Pa ne fali mi ništa. Treba čovjek biti zadovoljan sa svim onim... što poseduje. Ne fali ništa. Jer si skromna? Jesam i preskromna. Pa da. Je li to vrlina ili mana? Eto, a posle kažu traži bundu od dece. Ovo jakni. Šta je rekao kolega? Aluminijumska jakna. Da. Pa dobro. Ne, stvarno nisam zahtevna osoba. Ko me poznaje, već sam rekla. Ma da, naravno. Dobro, jesi razmišljala možda o nekoj duetskoj pesmi? Ne bih da otkrivam sada ništa. Jer uvek kad nešto planiram, to se onako... Kako ja to namiriš? Jest. Tačno si vidovita. Ja sam tačno vidovita. Da. Svaki put, jesi primetila? Čim sugo se kavrat mi kaže šta će mi biti u narednom? Stvarno, nikad mi se ne ostvari ono što planiram. Nemoj onda ništa da nam govoriš. Nikad ne trebaš da pričaš svoje želje drugima i planove, zato što... Koliko su bili u životu nepravedni prema tebi i da te je to sve povređivalo, posebno kada govorimo da si se pojavila vrlo lepa, vrlo atraktivna. U tom trenutku nije bilo toliko pevačica, bar da se ja sećam, ajde, kao to je bila neka 2005-2006. godina, ali baš si onako privukla pažnju. Koliko si privukla i onih nekih ljudi koji su ti želeli, ne mogu reći zlo, ali nepovoljne uslove, da si ti osetila nepravdu, baš zbog svog uspeha na svojoj koži. Bolje da ne pričam o tome. Jo, daj, molim te, mi to volimo. Zato što je tako u većini slučaje kada je žena lepa, uspešna i poput tebe. Bilo je stvarno loših komentara i spoticanja, podmetanja. Kako, gde? U kom smislu? Pa, i nameštanje novinskih članaka. Si saznala ko ti je nameštao? Sve sam saznala. Zatim raznih menadžera koji su mi podmetali nogu isto. Tako da mi negde pogodimo nastup i oni me izbojkotuju tamo kod gazda. Šta kažu? Sve sam. U smislu, zašto? Ne bih o tome. Bilo je dosta toga. Ružnog, dosta se toga nakupilo. Važno je da si ti našla nekako način da izađeš iz toga, a opet da ostaneš svoja i čistog srca. I uvek ću ostati svoja. Bravo, bravo. Teško ti je palo ovo pitanje. Jeste.
Preskačemo. Preskačemo onda ovo pitanje. Čekamo novu pesmu. Tako je. Čekamo novo gostovanje. Čekamo novo gostovanje. Suze radosnice. Suze radosnice. Ko te to tako povredio? A da Zvezda nije mogao da te zaštiti? Ne, zaštiti. Ja sam inače preemotivna, tako da sve sakupljam u sebi i onda... Razumemo te, razumemo. Je ležano, ne zna da pruži podršku kad si ti tako emotivna i ranjiva. Zna, naravno. To je najvažnije. Pa ne bi bili toliko godina zajedno. Divan primer toga. Ja se izvinjam. Taman posla, nikada se nemoj izvinjavati zbog suza. Jer to nije odlika slabosti. To su nekoga ubedili da je tako. Ta neka uverenja tokom... Da, to je daleko od toga. Mislim da to pokazuje istinski ono što ti jesi. Tako je. Jedan divan čovek, iskren, pun raznih onako kvalitetnih emocija. Mislim se razno za ovaj jasno. Nisi, nisi. Evo, završavamo svakako ovaj razno. Dobre su žminkerke u Grand. E, to je dobar test za njih. To je dobar test za njih bio i za našu šminku koju koristimo. Tina, nemoj čekati 3 godine da opet dođeš kod nas. Neću, ubrzo, obećavam. Ne mora nova pesma da bude. Radujem se da dođeš i u ostale emisije, da čujemo one pesme koje smo manijak, recimo ko manijak. Da. Ne znam šta ćemo sada čuti. Šef. Aha, šefe, pa moj suprug je u spotu, tako da. Zvezdana, pozdravljamo. Zato što je on našao tu pesmu i rekao mi je, ovo moraš da snimiš. Ja kažem, dosta mi je Zveki više da pevam. Daj mi ovo, daj mi ono. Kaže, moraš. I onda si mu ti rekla, ti će sad biti spasiti. Da, tako je. Stvarno? Tako je. Ma ne, Zvezdan je kudo. Ja malo pre kažem, ne mogu se setim, ženo smo se... Ja kažem, ne mogu da se operem više od tog epiteta, sponzoruša. A ti si daleko od toga. Pozdrav za Zvezdana, molite. Pozdrav za Zvezdana. On je trenutno u Crnoj Gori, tako da pozdrav za sve. I fali. Svaki put kad sam te intervjuisala, bio je on tu. Uglavnom on priča, ti nasedne, malo se ispričamo uživo. On inače ne voli da priča, da. Družit ćemo se mi naravno i sa njim i sa tobom vrlo uskoro. Hvala ti najljepše na iskrenom razgovoru. Hvala i vama na dobrodošlici. Hvala dušo. A mi ćemo sada slušamo pesmu Šefe za Zvezdana i za sve one koji se osjećaju da kao zvezda. Malo.